Ja tebe srce sve više volim, nestaće tuga u srcu mome i moje teške, preteške boli. Ostaće tuga u srcu mome i moje teške, preteške boli. Ja nemam više nikog da volim. Kad tebi napravimo takav izrađaj, kakav će biti meni kad krenem za BGD? Šta ćeš ti tamo? A? Hoćeš ti to?